24 odbornika bilo je za inicijativu, jednostavno vladajuća većina nije želela niti da govori o problemima, niti da uvaži naše opravdane zahteve za razrešenje predsednika Skupštine opštine i zamenika predsednika Skupštine opštine, ali Bože moj, jedna bitka je izgubljena, rat još traje, pa vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Što se tiče budžeta, niko od opozicijnih odbornika nije konsultovan prilikom izrade budžeta i mi smo odlučili da ne pustimo sednicu jer nismo u ravnopravnom položaju sa vladajućom većinom i drugi razlog je taj što se vršio veliki pritisak na odbornicima pre nego da krene ova sednica.